Šampioni sa nama u studiju emisije za Beograd, Milica Mandić, Vanja Stanković, Dragan Jović, dobrodošli. Ovo smo se malo podsjetili prošle godine, sada nas je priključila i Vanja, a pre svega velike čestitke i velika zahvalnost vama za sve ono što ste učinili kada je u pitanju taekwondo. Pa evo da krenemo, Milica, od tebe. Nekako slušali smo te ovih dana u medijima, ali jesu li se utisci slegli i uopšte, dakle, puno toga si prošla do ove pobede i to nisi krila i to je onaj život sportista koji manje znamo. Kako se sada osjećaš? Pa i dalje sve, kažem, lepo osjećam. Mislim da treba onako malo i da sednem i da porazmislim sama sa sobom šta smo sve prošli. Kad bi stavila na papir, mislim da to je jedno neverovatno iskustvo koje je stvarno vredno zlata, ne samo moje, već i naše zajedničke. Evo, poslednjih dana pričam stvarno koliko smo trenirali, koliko smo sebe davali u poslednjih par godina i na pravi način, najlepši način se isplatilo. Da. Ako postoji sreće, onda nije bilo baš puno sreće kada su u pitanju povrede i u prethodnoj godini si imala poteškoće, ali kažeš u januaru mesecu, ako se ne varam, sebi si obećala da ćeš biti ovde gde si sada. Pa jesam, rekla sam sebi i stvarno nije bilo neke sreće prethodnih par godina. Mislim, nema i tu sreće, ali ove godine na svetskom prvenstvu, da kažem, u pravom momentu je i bilo. Mislim da to svedoči i gale i svi pogotovo u prve tri borbe. Stvarno su jako teške i naporne borbe, bili psihički i fizički. I stvarno, ono kad smo završili taj da rekli smo hvala Bogu, stvarno sam, da kažem, imala u nekim momentima i one snage i volje koje me vuklo od januara, u nekim momentima i malo sreće, da kažem, što je bilo presudno u nekim momentima i tako smo se popeli do trona. Da. Gale, postoji nešto što se zove sreće u sportu, bez obzira koliko vredno radili, trudili se? Svakako da postoji, ali ne oslanjamo se na sreću. Sreća prati hrabre, to nije slučajno izmišljeno i treba imati malo i sreće, ali ako imate dovoljno hrabrosti da se suočite sa svim čime se ona suočavala, onda vam se ukaže i ta sreća gde je nekad preko potrebna. Ovako izgleda lako doći do zlata posle pet ovih borbi i još finalna borba izgledala po rezultatu ubedljivo, ali ona je svaki meč imala jednu takmaca koji je neka svetska, da kažem, faca u našem sportu i sve borbe su bile na bod. Moram da kažem da jesmo očekivali da ćemo napraviti dobar rezultat, ne mogu da kažem slučajno je, ali u ovoj sad celoj priči treba da uživamo, da to još malo traja, već nam kreću nove obaveze i moramo da se okrenemo novim danima koji dolaze. Da, ali nekako prve vesti koje smo čuli o zlatu preneli su na mediji vezano za Vanju Stanković, ili tako? Pre svega još jednom čestitam i tebi i to je bilo, Gali, iznenađenje, ne iznenađenje, evo i ti ćeš nam reći, ali samo uvedi u priču. Nije svakako bilo iznenađenje, ona je najuspešnija, naša najbolja takmičarka od januara meseca, u top je formi i na svakom turniru je osvajala medalju. Na Evropskom prvenstvu 21. godine je bila ubedljivo prva. Znači, ja sam prvo najavio da će ona otvoriti takmičenje sa medaljom, očekio sam je Damir Fezić iz Vršca. Ona je uspela, Damir je poklekao u borbi do medalje. Ona jeste novo ime, ali svakako nije novo u sportu. Jednostavno čekala je svoju priliku, imala je konkurentkinju Draganu Gladović jedno vreme u istoj kategoriji. Kako je Tijana prešla u veću kategoriju, ona je pa otišla nižu i sve su se karte nekako poklopile da ona danas ovde sedi kao prva osvajačica zlatne medalje za Srbiju. Baš sam rekao, upisala se si ti u istoriju srpskog taekwondoa kao prva koja je osvojila zlato. Divno. I kako se ti, Vanja, osjećaš? To je sad i velika odgovornost na neki način. Pa jeste, kao što Gala kaže, spremali su se zaista naporno od januara, ali mislim da je ovo zapravo rezultat i mnogih godina ranijih rada i truda. Sjajno sam se osjećala, zaista prvo zlato za istoriju i moje prvo svetsko prvenstvo sa samo 19 godina, zlatna medalja. Očekivala sam visok rezultat i krenula sam tamo sa mišlju da dam sve od sebe, ali eto, kao što kaže Milica, ja na najbolji mogući način se završila za sve i kasnije i njena medalja, nije bilo sreće kraja stvarno. Da. Vi ste pravi primjer i velike borbe, kako da kažem, na terenu i uopšte u sportu, a ljudi svakodnevno vode neke male svoje borbe, pokušavajući da vide izlaz iz problema. Šta možemo da im kažemo? Možemo li da posavetujemo ljude da nekako drugačije žive život? Oni očekuju nekad i vaše pobede da bi njima bilo bolje u životu, čini se. Pa to je, da kažem, lepa strana sporta, uspeti nekog da nasmejemo, da mu popravimo dan, jer milion ljudi kad mi to kaže, meni je stvarno lepši dan da je neki Vanjin ili moj ili Galetov rezultat, stvarno me nekome vrati osmeh na lice što me raduje.
Ali naravno, mislim, za sve te teške momente u životu niko vas ništa ne pita. Uvek očekuju da će se napraviti rezultat, a niko ne zna šta je u pozadini. I ljudi se svakodnevno, ne samo u sportu, već i u drugim sferama, bore sa tim, da kažem, na sve moguće načine. Bitno je uvek da budete iskreni prema sebi, da se ne samo sažaljevate, kao što kaže Gale, da jednostavno verujete u svoj kvalitet i u sebi i da se taj rad i trud stvarno isplati. Mislim, to nije fraza. Jednostavno, samo ona zna koliko je sebe davala, koliko se puta možda tugovala što nije u reprezentaciji sa 19 godina, od veće, da kažem, neki od 16. 17. imaju priliku, ali evo, pogledajte, par godina iza toga devojčica koja je verovala u sebe, u svoj rezultat, njena porodica, isto treneri koji su bili uz nju, njen kvalitet se pokazao na pravi način. To je, mislim, ono što ljudi treba da veruju, da nekoliko god teško bilo budu pozitivni, da traže to svetlo na kraju tunela i jednostavno da se nadaju da će doći to. Da. Vanja, ti sa 19 godina čini se da sada znaš mnoge životne istine kada je u pitanju način hoda kroz život. Imaš li takav osjećaj? Pa imam takav osjećaj. Zaista, tačno je da je bilo mnogo teških trenutaka jer nekako sad pokazuje samo veliki rezultat i sve to lepo, ali jeste iza toga mnogo godina rada, truda. Kao što Milica kaže, tek sam sada prvi put dobila priliku da nastupam za reprezentaciju seniorsku. I bilo je teško doći do ovde, napredovati i raditi u nečoj senci. Prosto sada se to, kažem, isplatilo i srećna sam zbog toga, ali nisam zaboravila kroz šta sam sve prošla. Da, i nema stajanja, ide se napred. Gale, ti si, kada si dobio, kako kažem, priznanje za najboljeg tekvondo trenera sveta, rekao da je negde važniji taj timski rad i timska pobeda nego tvoja individualna, ali svakako da je zasluga velika. I samo ću da pomenem i malo da zloupotrebim ovu situaciju. Jedno popodne smo proveli u tekvondo klubu Galeb, gde sam ja videla da vi zapravo svi kao porodica funkcionišete. Je li i to jedan od načina dolaska do uspeha? To je možda i suština naših ovih rezultata u poslednje vreme. Mi smo imali Milicu, pa se pojavila Tijena, onda se pojavila Serđa Stević, prvakinja Evrope, pa onda Nađa Savković, pod jednom Vanja, pa opet Milica, pa dolaze neka nova deca. To ne može da bude samo rezultat našeg predanog rada i znanja trenera, pa i mene na čelu te naše grupacije, kao i stručnog tima koji čini psiholog i kondicioni trener. Mora da postoji hemija između nas i ta konekcija između trenera i takmičara je jako bitna na samom takmičenju. Ako nema poverenja i nema te veze, mislim da se teško ostvari taktika. Taktika je u ovom sportu jako važna jer svi su dobri, svi su spremni, a jedan je samo prvi. Hvala vam za radost koju donosite ovom narodu, hvala za istrajnost i nadalje su planovi kakvi? Kratko se odmarate, ako se ne varam, i onda u nove pobjede. Imamo naš letnji kamp koji počinje 18. augusta, koji je jula do 1. augusta, traje jedan od najvećih kampova na svetu i bukvalno sa svih strana sveta dolaze, naročito sad po svojih medalja mi smo popunili kapacitete, radujemo se odlasku u Vrnjačku Banju i to nam je ritual. Posle toga kreću naše obaveze na Grand Prix-u i Evropskog prvenstva u septembru mesecu u olimpijskim kategorijama, pa ćemo se spremiti za te događaje, daćemo sve od sebe da napravimo ovakav rezultat i na Evropskom prvenstvu. Pobednici uvek rade i vežbaju, jel da? Hvala puno još jednom i hvala za svu radost koju ste doneli našem narodu. Hvala.